psihoterapeuta u našoj zemlji, ali eto, odlučili smo se za belu salu s obzirom na činjenicu da je u prostoru u kome smo do sada održavali zaista uzak i da, eto, hteli smo da imate komociju. Nadam se da ćete i ovu poslednju radionicu, interaktivnu radionicu u kojoj naravno možete da učestvujete ako želite, odslušati i naravno izaći odavde sa osmehom na licu i sa nekim novim saznanjima. Ono što mi zaista se trudimo da u svakom trenutku radimo je edukacija naših sugrađana pored svega i pored svih kulturnih događanja, nešto što je svima preko potrebno, a ovakva saznanja koja stičemo na ovakvim radionicama svakako su značajna, počeo od onog prvog trenutka ujutru kad se probudimo, pa naravno i dokle ne legnemo kasno nakon svih obaveza. Ipak je mnogo lakše imati neko saznanje kako da se lakše prebrodi problem, kako da lakše izađemo iz svih onih radnji koje u toku dana radimo, iz onih naravno nenadanih koje ne očekujemo. Ja želim da pozdravim Petra Jetnića i naravno sve vas koji ste večeras ovde prisutni. Hvala. Hvala vam puno što ste došli i što ćete izdvojiti, nadam se, zanimljivih sat, nešto tako. I da se zahvalim Kulturnom centru, naravno, na ovoj prilici da se o psihi i psihičkom progovori koja je reč. Nadam se da su ovi koji su bili na ove prethodne četiri bili zadovoljni, da smo rekli nešto zanimljivo sa jedne strane, sa druge strane da je to bilo poučno, ali meni je najvažnije da je to praktično. Jer, znate kako, imate prilike da čitate, barem u 21. veku, razne knjige, imate na YouTube-u mogućnost da čujete šta god hoćete. Ali koliko je to praktično, to zna svako od nas koji tako prati ili čita i tako dalje. Tako da, moja želja je bila i ostaće da se u ovome što radim, a to je da držim takve radionice, pre svega obrati pažnju na praktičnost kako bi imali neke koristi od svega toga. Dakle, hvala vam puno još jednom što ste došli, pa eto, ja ne znam kako to vama se čini, ja bih da maknem ovaj mikrofon pa da mogu ja da se krećem, a i da nekako, jel to nije problem? Nije. Gde je? E, tu si, da, nije. Okej. Hvala. E, toliko od mikrofona, a sad malo da ne dodam, jel? Nekako se osjećam ja slobodnije sa svim ovim što hoću da kažem. Dakle, mi smo krenuli još u maju mesecu sa prvom radionicom iz ovog serijala koji se zove Struktura psihe. Sa prvom radionicom koja se zove Struktura psihe zbog toga što, eto, za vas koji ste dolazili, prva stvar koju smo rekli još tada u maju, to je bilo da prevedemo psihu na srpski jezik. To jest, kako, šta je psiha po srpski. I šta smo rekli, šta je psiha kad se prevede? Duša. Duša. Dakle, duša je prevod tog pojma na srpski jezik. I sad mi, psiholozi, bavimo se dušom u zatvorenom sistemu, u čoveku. Pratimo neke procese u čoveku, bavimo se time i tako dalje i tako dalje. I bez obzira koliko smo dobri u svom poslu, bez obzira da li smo psiholozi ili psihoterapeuti, objektivno jako malo znamo. Znamo neke principe koji ispostavlja se u psihoterapijskom radu da nekim klijentima budu dovoljni, da izađu i da negde uspostave ravnotežu između svog racionalnog i svog emotivnog. Ali zapravo, ako već pričamo o svemu tome, za mene je kao psihologu i psihoterapeutu izazov bio odakle početi pričati sa ljudima i uopšte odakle početi da se čovek informiše i da uči o vlastitoj psihi. I ne znam kako se vama čini, ali to je i dalje izazov za mene, s obzirom da na jako nizak nivo znanja generalno o psihičkom, generalno, a i u naučnom svetu, pogotovo na razlike koje postoje u zavisnosti od pravaca, jer vi znate da u Americi i na Zapadu kad otviraš na gitari dva drugačija akorda, odmah se smisli novi pravac, bez obzira što je to zapravo jedna te ista oblast. Tako da to pravi dodatnu zbrku ko kome pripada, a mi smo ljudi kojima je svejedno ko kome pripada, mi hoćemo da znamo nešto bazično. I onda sam odlučio da krenem tim tragom o psihologije, dakle nekih stvari koje se uče gotovo odmah na početku, na prvoj godini fakulteta, ali da prevedem
na nešto što u svom psihoterapijskom radu vidim da je značajno. Zato smo na prvoj radionici se pozabavili tom strukturom psihe, tad smo se upoznali sa tim takozvanim idom, objasnili smo šta je taj id, onda smo objasnili šta je ego i objasnili šta je taj superego. Za vas koji niste bili najkraće, s obzirom da je ovo danas na neki način sinteza, ali nećete ostati uskraćeni za ono što nismo pričali na ove prethodne četiri, postoji ova topografska šema psihe. Zašto nam je ona značajna? Pa zbog toga što jako je važno upoznati šta je to ego ili prevedeno na srpski ja. Mi svi mislimo da smo svesna bića. I jesmo svesna bića, ali koliko smo svesna bića, to je nešto što je jako teško objašnjavati, jer nije dovoljno samo znati kako se zovemo, prezivamo i sve ovo što mi znamo, što imamo u svom racionalnom kontekstu, to je jako mali deo psihe. Mnogo veći deo psihe je u nesvesnom. I to nesvesno stvara zabunu. Šta je to nesvesno? Ljudi, od kad je psihologija počela da postaje nauka, su se bavili zapravo tim nesvesnim procesima koji se reflektuju u ponašanju, odnosno u onom što kasnije osvešćuje. Zato je ovaj id koji ćemo prikazati ovako jednim polukrugom zapravo ogromna količina informacija i ogromna energija koja nema vreme, prostor, koja ne zna za vreme i prostor, koja ne može da laže, koja je izvorna i koja zapravo predstavlja jedno ogromno skladište na kraju svih naših sećanja, svega onoga što smo potisnuli, dakle ne samo sećanja su u svesnom, nego ono što je potisnuto, dakle ono što smo zaboravili, a što znamo da postoji negde u nama. I sad, to je ta prva zbrka koja pravi problem. Kako je to nešto potisnuto u to naše nesvesno? Hipnoterapija, to smo pominjali, je dokazala da čovjek možda se seti kako je nekih scena, nije nekih, nego mnogih scena još iz druge godine života, ne baš iz prve, ali iz druge godine života, ono što se nikako ne možemo setiti ovako. E sad, zašto smo počeli odavde? Pa zbog toga što u tom delu naše psihe su lagerovane naše traume koje smo tokom života doživljavali. Naravno, mi smo na te traume zaboravili tokom odrastanja, naročito one traume koje su se dešavale do šeste, odnosno sedme godine, jel? Neki odnos između naših roditelja, između naših roditelja i njihovih roditelja i tako dalje i tako dalje. Za običnog čoveka reklo bi se, ajde Boga ti, ja sam to zaboravio, kakve to veze ima sa mnom danas. Međutim, to je posledica našeg neznanja. Zato što sve što smo u životu doživjeli značajno je za nas danas do zadnjeg daha. Znači, do zadnjeg daha. Onda iz tog nesvesnog, iz tog ida, ili kako bi se to prevelo, to je id kad se prevede sa latinskog, to je ono ili unutrašnje dete, nastaje nešto što se zove ego. Ego koji u sebi ima svesno, jedini deo naše psihi koji je svestan nalazi se u ego. Ego nije samo psihički, ima i telesni ego, zato nas kad nas neka nevolja ovde, kad nam se uglavi neka kugla ili kad nas probada, zapravo predstavlja psihičku energiju koja se skoncentrisala negde u telu. Kažemo, boli me duša, otprilike negde ovde. Kasnije nastaje nešto što se zove superego u koji se utiskuju naši roditelji, svi živi autoriteti koji su nam dali visoke moralne standarde itd. Time smo se bavili na našoj prvoj radionici u maju mesecu. Zašto mi je važno da to danas ponovim? Najkraće. Važno mi je zbog toga što svi problemi, ali svi problemi koji postoje u našoj psihi, bez obzira koliko veliki bili, makar obična napetost neka koju neko osjeća, makar neko nezadovoljstvo, sad možda je među vama neko sad nezadovoljan, zašto ja sad ne objašnjavam dublje, na primjer, svo to nezadovoljstvo ima veze sa ova tri dela. Jer ako, na primjer, sad kao ja malo ako kažete sad u sebi, pa dobro, kakav je to način da on tu sad priča, ja ništa o tome ne znam, a počeo je da priča, nije iz sredine nekako, ne može da se razume, to vam dolazi iz vašeg moralnog dela, iz vaših standarda koji su locirani u vašem superego. Dakle, kad sebe grdite i kad grdite druge, to dolazi zbog određenih standarda, određenog morala. I onda smo rekli da se tu nalazi naš moral, zatim da se tu nalazi naša savest. Tako da kad vas savest muči, ona muči vaše ja i ona dolazi odatle.
svaki put kada sebe grdite, jao, nisam ja za to, ne valja ovako, onako, dolazi zbog toga što autoriteti koje ste imali nekada, možda čak i davno, su se u nas utiskivali, utisnuli. Kako se, kad kažem, kako se protiv toga borimo, odmah da se razumemo, nije to nikakva borba, sve do trenutka dokle ego može to da podnese, dokle naše ja može to da podnese. Onog trenutka kada non stop sebi pričamo, ne valjaš, nisi dobar, jes baš će tebe neko da sluša, ne znam, ili šta god već čovjek sebi da kaže, tog trenutka ego ima problema. Dakle, ovi moralni principi ovde koji su u nas utisnuti mogu da postanu veliki problem. Jedan od primjera su vam verski fanatici. Dakle, fanatizam bilo koje vrste, nacionalni, religijski, partijski, koji god, sportski, svejedno, predstavljaju principe koji su ubačeni u taj super ego. On diktira tempo. Ja ne znam kako drugačije to da objasnim, nego ja vidim da treba to tako i nikako drugačije ne može osim tako. To postaje problem zbog toga što mi smo onda neprilagodljivi. Jedini deo naše psihe koji se prilagođava je ego. I ovo kasnije što budem pričao, sve je u vezi sa sazrevanjem našeg ja. Razlika između vas, mene i mladih ljudi, adolescenata, postoji naravno u telesnom, ali osnovna razlika bi trebalo da bude u iskustvu, jer trebalo bi da imamo više iskustva, i u sposobnosti našeg ja da opstane pred nevoljama. Kod adolescenata i kod mladih ljudi, ne samo adolescenata, nevolje zaljuljaju ih tako da se ne osjećaju dobro. Što više iskustva imaš i što si jače strukture ega, bolje ćeš da stojiš u tim nevoljama. Jer ego okružuje tri carstva. Jedno carstvo je ovaj moral, savest, kritizerstvo, i zove se super ego, odnosno nad ja. Drugo carstvo je realnost, jer ovo naše svesno pritiska ta realnost. I ako nemam granicu, ta realnost će da utiče na mene veoma pogubno. I vi znate i sami, kad god pričamo, evo sad ja na primjer pričam nešto o psihi, garantujem da će 90% vas reći, ma kakva crna psiha sa ovakvim platama. Jer je onda tu priča, kao da se ne može biti stabilan i bez plate. Priča vam čovek, znate za vas barem sa kojima se poznajem, koji su dolazili na radionice, kad sam bio 92. do 94. zatvoren u Sarajevu, ne da nisam imao ništa, nego nisam imao ni slobodu, ni bilo šta drugo. A verujte mi, u tom trenutku bilo je potpune stabilnosti i potpunog mira. Što hoće reći, svi mi imamo ta iskustva u životu, ali nekako kada nam trebaju izgovori da opravdamo svoje slabosti, onda naravno ubacujemo i neke koji nisu na mestu. Daleko od toga da materijalna situacija ne utiče, ali da li utiče baš toliko koliko se želi naglasiti, to će moći svako od vas da kaže. Jer ako ostanete, onda svedočite da nemate ovu granicu. Ova granica je jako važna između onoga što je stvarno i što vas ugrožava. I treće carstvo je ovaj ido, dakle dolazi ogromna energija potreba, želja, znači svega onoga što je emocija, jel, kad tu su smešteni nagoni u ovom delu naše psihe i tako dalje. Ukoliko, to ću ponoviti zbog vas koji niste bili do sada, ukoliko je pritisak sa, ajde, sve tri strane na naše ja preveliki, onda su moguće odstupanja sve do onih opisanih u F30 do F38 i u F40 do F49 skali, znači dijagnostičkoj ovoj skali, psihološko-psihijatrijskoj, odnosno problemi sa depresijom, manijom ili sa fobijama, anksioznostima, paničnim napadima, opsesivno-kompulsivnim poremećajima, posttraumatskim stresnim poremećajima. Primer sam dao tada kad smo pričali o depresiji, jer ukoliko je pritisak na naše ja preveliki, onda dolazi do gubljenja presije u ego, on ne može više da drži ove granice i kad se izgubi presije, kad se ovo nekako spljošti, kada funkcionišem u stvarnosti i super ega, a to je stalno kad bi nešto trebalo i moralo, znate, imate ljudi koji non stop nešto trebaju i moraju, a ovaj deo naše psihe stalno nešto želi, onda se desi da ovaj deo naše psihe izgubi tu presiju, odnosno pritisak, i tada nastaje, šta smo rekli,
depresija, jel to je? Depresija. Depresija predstavlja nemogućnost ega da se odupre vlastitim delovima psihike. Vlastitim, znači uz pomoć realnosti koja je obično teška, kritizerstva roditelja i vidjet ćete da kod osoba koje su sklone depresiji, maniji, svim ovim pomenutim dakle, patologijama, su bili ili ugrožavajući roditelji, jedan roditelj ili oba roditelja, ili su neke okolnosti kasnije dovele do toga da prosto su postali rigidni, odnosno nemogućnost, nisu bili u mogućnosti da se adaptiraju, zato što funkcija ega je adaptacija. Adaptirati se svakoj situaciji mi možemo. Samo je pitanje da li hoćemo zbog toga što ego jako teško podnosi promjene. Vi znate da je da svaka promjena u svima nama manje ili više izaziva određenu vrstu nelagode. Zašto? Zbog toga što je, to je već ona, aha, samo sekundu, izvinite. To smo pominjali isto na ovoj prvoj, zato što svaka od tih situacija kod nas izaziva nešto što može da se nazove izlazak iz komforne zone. Komforna zona predstavlja prostor, psihički prostor u kojem se mi dobro osjećamo. Bez obzira da li je on fizički određen ili na drugi način, na primjer promjena društvenog uređenja, promjena ideologije, promjena kretanja, tokova novca i tako dalje. Za vas koji ste stariji, koji se sećate još Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, nekako teško je bilo onaj period tranzicije i dugo traje taj period tranzicije zbog toga što, kažemo, teško je promeniti navike. Mi tako objašnjavamo jednu psihološku kategoriju koja kaže komforna zona za veliki broj ljudi bio je onaj način funkcionisanja. U njemu je proživeo sve i svašta i onda je taj ego navikao se na određenu komfornu zonu. Prelazak na drugi društveni sistem, prelazak u drugi način funkcionisanja porodice, ne znam, treba dete da ide na fakultet, majka se naravno raduje odlasku deteta na fakultet ili deteta u drugi grad ili šta god, ali sa druge strane doživljava strašnu krizu, jer se odjednom komforna zona menja. Ne govorim sad samo o emocionalnoj vezanosti i uslovljenosti, nego i o komfornoj zoni koja onda odjednom postaje drugačija i dolazi do nečega što se zove separaciona kriza. Jer, tada smo pominjali prvi put, izlazak iz svake komforne zone podrazumeva susret sa izazovom, izazov i strah. Jer strah po ovoj šemi, malo tako sam je crtao, tad smo isto rekli, strah jeste jedna od pet osnovnih emocija, a strah je smešten, dakle, tu u nesvesnom, ali također, po Sigmundu Freudu još je tamo negde 20. godina napisao da strah je stanovnik našega ja. Tako da se mi u suštini bojimo promjena. Strah od promjena je jedan od temelja onoga što je u sve nas ugrađeno, a to je strah od nepoznatog. Zbog toga niko od nas i ne voli promjene, jer ne zna šta ga čeka. Međutim, tu postoje neke stvari kao što je nada, pa niko od nas ne zna šta će ga čekati ujutru i da će doživjeti jutro, ali svi uredno navijemo sat uveče da nas probudi ujutru. To je, nadanje. Tako da, na toj prvoj našoj radionici zapravo pričali smo o uticaju te strukture na nastanak nervoza, napetosti, pa na kraju krajeva i psihoze, jer smo tada rekli, ako stvarnost, unutrašnja stvarnost, postane realna, onda su to neuroze. Neuroze nastaju kod potiskivanja koje je neadekvatno. Dakle, potiskivanje je mehanizam psihičke odbrane, o mehanizmima psihičke odbrane nismo pričali u okviru ovih pet radionica, to možda neki drugi serijal napravimo, pa ćemo o tome reći koju reč. Ali, dakle, kada unutrašnji sadržaj, moj strah, postane realan strah, kada ja, na primjer, bojim se otvorenog prostora, iako znam da ništa na tom, svesno znam da ništa na tom otvorenom prostoru neće da me ugrozi, onda se to zovu neuroze. Međutim, kada spoljašnja stvarnost počne da me ugrožava unutra, onda su to psihoze. Dakle, kada ja vidim nešto što ne postoji,
halucinacije i tako dalje, onda su to psihoze i to je iz F20 skale, skizofrenija i svi oni, sve patologije na bazi, u stvari u domenu skizofrenije ili ti šizofrenije. Jedna i druga stvar svedoči o tome da mi nemamo granice. Granica je nešto što se stvara i što je lako reći, lako izgovoriti, ali raditi na granicama je nekada veoma teško. Zašto? Zbog preteranih želja. Naprimer, kada roditelj želi svom detetu najbolje, svaki roditelj je potpuno ubeđen da radi najbolje za svoje dete. A ispostavlja se da dajemo deci ono što njima kasnije u životu ne treba. Svi smo mi nečija deca i svi mi, bez obzira koliko smo stari, možemo prigovoriti nešto svojim roditeljima, barem u nekim trenucima kada to nije bilo dobro, iako i mi znamo da su naši roditelji radili najbolje za nas. Prema tome, kada naš roditelj pređe granicu i kada želi da sebe utisne u nas i da nas usmeri na način, onda on stvara nešto što se zove učenje po modelu, onda mi imamo problema sa ocenjivanjem i vlastitih granica u životu. Ove potrebe, da se mi razumemo, lakše je govoriti o granicama nego ih postaviti i pratiti. Jer svi mi, kad kažem svi, nemojte mi zameriti, ja ne mislim svi kao svi, to mi je više uzrečica, naravno da ne svi, u psihologiji nema ništa generalno. Dakle, većina nas, kada razgovara sa drugom osobom, na neki način želi da tu osobu prilagodi sebi. Jer, ja ne znam, evo, da li će da se javi među vama neko ko tako ne radi. Ali otprilike većinom mi u našim razgovorima želimo da kreiramo neku stvarnost koja odgovara nama. Dakle, po unutrašnja stvarnost želi da vidi i napolju. To vam je prvi pokazatelj za probijanje granica, odnosno kada probijate tuđe granice, svedočite da nemate svoje. To je problem broj 1 u psihologiji, psihoterapiji, psihijatriji, gde god da okrenete, da ljudi ne razumeju šta znači granica. Šta znači rečenica ja bih tako, a ti kako hoćeš? Kako se ta rečenica razlikuje i da li ja manje volim svoje dete ako mu kažem ja bih to uradio na taj i taj način, naravno ukoliko je moje dete dovoljno zrelo da može da razume taj način, umesto da ga držim na časovima gitare i kad on, muka mu je više i od mene, ide na tu gitaru samo zbog toga što ja to želim. U Novom Pazaru mi je sada u sredu došao bračni par. Znači, taj bračni par je veoma poznatih ljudi i u svetu medicine, a on i u svetu politike. Imaju ozbiljan problem. Dakle, finansijski nemaju što nemaju. Ali imaju ozbiljan problem da njihov sin, koji je jedinac, zadnje 3 godine nije otvorio knjigu, a ne pročitao nešto, koji ima impresiju da će postati veoma poznat u nečemu. A pri tome nema nikakvih osnova za tako nešto jer se praktično i ne bavi time ove gde želi. Pri tome nije stvar patologije u smislu da on to sumanutih ideja, sumanutih misli, da vas sad ne gnjavim dijagnostikom, on je vrlo funkcionalan i u društvu i u svemu, dakle, ali to mu je ideja koja njega stopira jer on to u svojoj glavi negde ima. Roditelji pri tome, to jest majka, je prilično bila agresivna iz najbolje namere. Dakle, imala je potrebu da gurne svog sina u određene stvari. Tako da, ispričali su mi, taj gospodin mi je rekao, kaže, on je došao, kada je, kaže, položio za crni pojas u aikidu, rekao, kaže, evo, završio sam s tim, sad ti dajem pojas, dajem ti kimono i više neću time da se bavim. A kada je stigao negde na gitari do neke diplome, donao je mami gitaru, donao diplomu i rekao, ja to više neću da radim. Oni su došli kod mene da mi vidimo šta da radimo. Ja sam zamolio njih da ostanu na psihoterapiji. Najavili su se za sledeću sredu da će doći. Zašto? Ne zbog toga što oni nisu normalni. Da, na psihoterapiju inače ne dolaze ni normalni ni nenormalni, nego ljudi sa problemom koji žele da reše. Dakle, stvar je u tome što određene stvari koje oni rade ne mogu promeniti kod sina dok ne koriguju kod sebe. Jer ta vrsta agresije se pokazuje u svakom psihičkom problemu, agresija prema sebi. Agresija dolazi, kažem, iz ovog dela naše psihi, iz tog super ega koji ugrožava naše ego, naše ja. A dakle, a vi ste svedoci, barem neki od vas,
da u literaturi, u ovoj brzopoteznoj na internetu, vrlo često ćete naleteti na članke, na tekstove, pogotovo ukoliko postoji religijska pozadina u kojem se piše kako ego treba uništiti. I onda dođete stvarno do toga da se pitate, pa dobro, šta rade ovi psiholozi, zašto ne idu da pričaju narodu šta je zapravo taj ego, jer ako uništiš ego, šta imaš? Imaš nešto što je utisnuto u tebe zahvaljujući roditeljima i drugim autoritetima i nešto što ti je Bog dao sa čim si rođena, to je ta energija, odnosno id. Bez ovoga ovde mi smo osobe koje imamo problem da uopšte da se izrazimo, da znamo, jer jedino ego može da kaže hoću ili neću. Za ovaj deo psihe već je to nešto treba, mora, znaš, treba da se zimnica sprema tako, domaćica mora da ima to i to. I onda to počinje vremenom da predstavlja pritisak. Sad bi bilo, dugo bi trajalo kad bi vam pričao za moje klijente koji su, neki od njih, koji su zbog tog treba i mora gubili zaista orijentaciju u životu, jer više nisu znali šta treba, šta mora, prilagođavajući se svima. Nisu imali svoj život, nego su trebali da budu dobri i u ovome, i u onome u kući, još ako je više generacijska porodica, onda prosto se čovek izgubi u svemu tome, ne može da se nađe. Imam klijentkinju iz okoline Trstenika, zapravo to je opština Aleksandrovac, živi žena na selu, dolazi ovde u Kruševac na terapiju, koja je imala veliki problem, jer želela je nešto drugo u svom životu, želela je da ode da studira, roditelji nisu imali novca, ta želja je bila jaka, nije se ostvarila, udala se, dobila je dete, drugo dete odmah brzo i odjednom je došla u život koji probudila se samo kao majka dvoje dece. I odjednom je to postao jako veliki pritisak, ona voli svoju decu, voli svog muža, sve to stoji, ali odjednom se probudila u nečem što kad dođe malo u sebe i kad pomisli šta je ona htela, da apsolutno to nije ono što hoće, a ne može ništa da promeni. Pritisak je napravio veliki problem, tako da je ta bila uznapredovala anksioznost do nekih baš visokih nivoa anksioznosti, a onda je povukla i neke druge stvari i tako dalje i tako dalje. Tako da na prvoj ovoj našoj radionici smo pričali malo detaljnije o tome. A onda smo na drugoj posebno se bavili nesvesnim. Posebno smo se bavili nesvesnim iz vrlo jednostavnog razloga što nesvesno se ne zove badava nesvesno. Mi nikada ne možemo da osvestimo naše nesvesno jer je ogromno. Jer ono, kako rekli smo tada, to je ja pročitao pa kazao vama, nesvesno obrađuje oko milion informacija u sekundi, dok naše svesno obrađuje 5 do 7. Dakle, to nesvesno koje rukovodi radom svih ovih naših organa i uopšte znači ima veze i sa telom, ima veze sa dubljim slojima psihe, tu su nagoni, to je libido, destrudo, energije, znači stoje u svemu tome. Nesvesno smo probali da objasnimo, naročito u tom odnosu između nagona, emocija, tako da, eto, to je bila radionica gde smo probali da nesvesno malo približimo, pa smo onda pominjali snove, koji zapravo dolazi iz nesvesno. Mi u Gestalt psihoterapiji imamo jedan od metodologija našeg rada su fantazije. Ružna je možda reč, fantazije, ne fantaziranje, nego fantazije. Zato što kada pustimo slike iz mozga u nekim situacijama, dakle, onda smo u prilici da malo tumačići to što zapravo zamislimo, da vidimo šta se u nama dešava. To vam je, kažem, kao snovi. Snove nikada nemojte tumačiti po onome što zaista vidite. Nemojte racionalno tumačiti snove. Pa kad vidite auto, putujete negde da mislite, aha, gde ću ja to da putujem sutra. Ne radi se uopšte o tome, radi se o simbolici koju nesvesno bira da bi vam nešto pričalo. Jer nesvesno misli u slikama. I onda smo na toj radionici zapravo pričali o tome, pomenuli smo da i za Freuda, i za Junga, i za Perlsa, i za Karen Horne i za sve njih, snovi su bili, dakle za osnivače naučne psihologije, snovi su bili takozvani carski put u nesvesno, da bi razumeli šta to nesvesno govori. I onda smo tada pomenuli model planete Zemlje. I kad smo to nacrtali i rekli, ovo je planeta Zemlje. Mi
mislimo, zato što smo mi ovoliko metari i koliko već visoki, da je planeta Zemlja ogromna i naravno za nas i jeste. Međutim, ajde da ovako to objasnimo. Ako bi svesno bilo zemljina kora, a ona je, izvinite ako grešim, duboka, negde oko 100 km, neke 110, neke 150, nije važno, ali oko 100 km je zemljina kora. To vam je otprilike kao naše svesno. Za nas jedino što postoji, jer mi jedino vidimo zemljinu koru, je li tako? Hodamo po njoj. Zato mi raspoznajemo jedino naše svesno. Mi se sad vidimo, dobro, ja vas baš i ne jasno, ovo mi je malo mračno, ali dobro. Ali to je kao svest. Međutim, ovde ispod toga postoji još 6300 km nečega. Niko se nije spustio dole da bi video šta se to dole nalazi. Isto kao što i u dubini podsvesnog, nikad se niko nije spustio nešto mnogo duboko da bi znao zapravo šta se to dešava u tom našem nesvesnom. Nego gledamo to nesvesno kroz simbole. Isto kao, evo, vulkan kad izbije, odozdo pošalje neki materijal iz nekog sloja tog nečeg ispod nas, pretpostavke je da su to 3-4 sloja, šta ja znam, ali je stvar u tome što i mi gledamo u svom ponašanju ono što izlazi iz nesvesnog. Pa kad vas neko iznervira, vi ste sposobni u trenutku, svi mi, da kažemo ili da pomislimo sve i svašta, jer taj neki materijal, taj neki impuls izlazi iz nekog našeg nesvesnog dela. Nekada kažemo i ono što ne mislimo. Ne mislimo svesno, ali se i dalje nalazi u nama. Tako da, eto, ja sam tad o tome pričao, nismo se bavili onim nekim drugim modelom, a postoji i drugi modeli strukture psihe, tako da, eto, to je. Treća radionica bila je o emocijama. I onda smo pominjali pet osnovnih emocija. Zašto pet osnovnih? Zato što u tim emocijama se nalazi razlog zbog kojeg mi ne prihvatamo sebe. I sad kad se kaže mi ne prihvatamo sebe, to prilično grubo zvuči. Možda ćete pomisliti i pogrešno. Međutim, tada smo pomenuli da osim radosti ili prijatnosti, da su emocije tuga, strah, ljutnja i gađenje. Ove četiri emocije su neprijatne. Ne znači da nisu korisne. Znači da su neprijatne. Mi ćemo bežati od naših osnovnih emocija, bez obzira što su korisne. Jer ko će od nas da kaže da je tuga iz bilo kog razloga korisna? A opet, bez tuge psiha ne bi mogla da bude stabilna. Bez ljutnje ne bi nikad mogli da se odbranimo, jer se postavlja granica ljutnjom. Strah nas štiti, jer kad ne bi bilo straha, mi bi izgubili glavu u saobraćaju, bar, mislim, kao primer, jel? I bez gađenja sve bi nam bilo dozvoljeno, sve bi bilo u redu. Dakle, ako mi bežimo od, ako ja, vi, bežimo od ove četiri svoje emocije, prosto ne volimo da smo tužni, ne volimo da se bojimo, ne volimo to što se neko ljuti ili se mi ljutimo i tako dalje, to vam je prva stepenica, a ne zovu se bez veze osnovne emocije. Jer kad je nešto osnovno, onda je ono u temelju naše psihe. Dakle, u nesvesnom stanuju emocije. Dakle, dok ne prihvatim svoje osnovne emocije, teško da ćemo početi uopšte da prihvatamo sebe. Eto, toliko duboko ide to neprihvatanje samog sebe. Tada smo na toj radionici pričali da ukoliko iz nekog razloga ne mogu da nekako ispraznim ove svoje emocije na adekvatan način, oni imaju potrebu da odu u svoje ekstreme. Tako da radost prelazi u euforiju, tuga prelazi na kraju u depresiju, strah prelazi u paniku i sve ove druge iz, kažem, F40 skale dijagnoze, ljutnja prelazi u bes i gađenje u nagon za povraćanje. Više, znate, ono kad se ne osjećate dobro i prosto želite da ono, kad kažem, povraća mi se od toga, od ovoga ili šta ja znam. Dakle, ovo vam je samo simptom, jer ukoliko se pojave ove emocije, one nam govore o nekim stvarima koje se nalaze u nagonima.
Zbog toga je naša treća radionica bila o nagonu. Bavili smo se nagonima zbog toga što ako, bez obzira ko smo, šta smo, možemo mi biti veoma uspešni poslovni ljudi, možemo biti naučnici, ali nagone možemo samo da odložimo, ne možemo da ih precrtamo, ne možemo da ih potisnemo. Tako da nikada još do sada, za sve godine mog rada, niko nije seo preko puta mene da bi se bavili psihoterapijom, a da nije imao poremećaj nagona. Tada smo, podsjećanja radi, rekli da postoje vitalni ili nagoni života, vitalni, nagon samoodržanja i nagon održanja vrste. Ovaj nagon samoodržanja je održanja života, života i nagon hranjenja ili nutritivni nagon. Održanje vrste seksualni i roditeljski. Tada smo se bavili između ostalog malo ono što je Freud kasnije nagon smrti, odnosno tada smo rekli još koju reč o tome. E sada, najveći problem ljudima koji imaju problema, bilo kakvih problema, je da razumeju da zapravo dolazi od ova dva, poremeće ova dva nagona. Dakle, nagon života ne mora biti samo fizičko, jer mi se ne osjećamo fizički ugroženi kad neko viče na nas, ali se osjećamo ugroženi psihološki. Takođe, možemo se osjećati ugroženo socijalno ili duhovno. Sve ove četiri linije su naš život, jer nije život samo fizički. Dakle, kad te neko ne poštuje, on ne ugrožava tvoj život, ali se osjećaš ugroženi. I sve druge stvari prestaju da budu važne zato što se osjećaš ugroženi. Sve ovo je sadržano u onom delu psihije, onom donjem, ovom polukrugu dole koji smo nazvali id. I sve ovo, kada prodre u naš život, govori o tome da ego nije sposoban da se time bavi. Sve drugo zapostavlja da bi se bavilo time. Takođe i hranjenje ili nutritivni nagon. Ne hranimo se mi samo fizički, hranimo našu psihu, društveno se hranimo, pa i duhovno. Bilo koja od ovih osam crtica, ako padne, sve će pasti pre ili kasnije. Tako da, zapravo, proces sazrevanja podrazumeva bavljenje našim nagonima, ali na način na koji to podrazumeva da oni mogu biti odloženi da bismo mogli da funkcionišemo, odnosno što pre da se vratimo u ravnotežu. Onda smo pričali o bitnom i o važnom, tako da postoji razlika između bitnog i važnog, iako za većinu ljudi bitno je sinonim za važno i obrnuto. Međutim, nije. Bitno dolazi od pojma bit i ovo je bitno. Sve drugo traje od prvog daha života do zadnjeg. Sve drugo ćemo potisnuti zarad ovoga, održanja života, znači sva četiri, i hranjenja, odnosno ako živite u sredini koja je ok, ali ne podržavajuća, u kojoj postoji šansa da svih ovih osam prosto nestane. Ovo je, kaže, bitno jedan, seksualni i roditeljski nagon su ono što je drugo bitno. Ovo ide od početka do kraja života, ovi nagoni, ovi seksualni i roditeljski nagoni, oni mogu da budu kompenzovani nekim drugim stvarima. I još nešto, znajte da ukoliko imate problema sa, na primer, održavanjem psihološkog života, prosto osjećate se psihološki ugroženi negde, obavezno će se javiti jedan od ova dva. Obavezno idu u paru, kao i ova dva. I kada se bavite sobom, prvo vidite gde se i zašto osjećate ugroženi. Budete li pokušali da menjate osobu koja vas ugrožava, vi ste izgubili bitku pre nego što ste je započeli. Jer, e sad, kako se to radi i šta sad to znači, to je već stvar onoga što zapravo radimo i u psihosavjetodavnom radu i u psihoterapijskom radu. Lekovi su nam, psihijatri koji prepisuju lekove, nekada jako potrebni. Ako postoji nagon ugrožavanja života, lekovi su potrebni da bi stabilizovali psihu, da bi onda, posle toga kad se psiha ustabili, psihoterapija dala rezultat. Psihoterapija ne može da pomogne ukoliko je nagoni da su toliko poremećeni da zapravo su potpuno neravnoteži. Druga grupa nagona su socijalni nagoni. Koliko su vitalni nagoni zapravo služe za preživljavanje, toliko tek socijalni nagoni određuju kvalitet života. Prvi nagon socijalni je, samo da zapišem,
Prvi socijalni nagon je nagon pripadanja ili afilijativni, drugi je nagon grupe gregarni, pa onda samopostignuće itd., sve do altruizma kao najvišeg nagona, socijalnog nagona. Socijalni nagoni prestaju da budu važni kada je ugrožen život. Dakle, nije nam važno ništa, ni ko smo u društvu, ni bilo gde, bilo šta, samo kad se preživljava. I to ćete vidjeti u svakoj krizi, kad se borimo za život, onda nije važan ni kakav si, ni šta si, ni gde si, itd. To smo pričali na toj trećoj radionici. Na četvrtoj smo pričali o razvojnom procesu, odnosno o po Eriku Eriksonu. Inače, iza svih ovih stoje neke teorije, samo što ja nisam javio autorima, nego sam to izložio ovako malo, eto, bez referenci koje stoje iza svega ovoga. Važna nam je bila ta četvrta radionica u kojoj smo pominjali Eriksona, zato što zapravo razvoj traje od prvog daha do zadnjeg daha. Erik Erikson je sjajan psihoanalitičar, on je psiholog koji je rekao u prvoj godini života se postavlja nešto čemu će temelj biti samo prepoznavanje. Znate, kada ne možeš da odrediš šta ti, kada imaš problema sa svim tim, to je, znači, nešto se dešavalo sa, znači, tad smo bili mali, ne sećamo se prve godine života, ali smo sve osjećali, jer nismo znali, nismo imali racionalno razvijeno, ali smo osjećali šta se dešava s majkom, šta se dešava sa ocem. Jako je bilo tada za to dete, za sve nas, značajno ono što se dešavalo praktično u tom emotivnom, u tom psihičkom ambijentu u kojem smo mi kao bebe bili. Da li smo dojeli, nismo li dojeli, itd. Znači, iza toga dolazi drugi period, znači od kraja prve do kraja treće godine, i tada će kao rezultat uspešno prorađene te faze kada je majka bila dobro, mi bili dobro, nije bilo trauma, nije bilo posebnih oscilacija, tada će nastati nešto što se kamen temeljac samopouzdanja nastaje tada. Dakle, imaš problema sa samopouzdanjem, nešto se tada dešava. Šta radimo u psihoterapiji? Naravno da ne možemo da se vratimo u period kad sam imao 2 godine, jel? Ali onda se bavimo dizanjem samopouzdanja kroz osvješćivanje ega koje i šta je. Pa onda kada pitam klijenta, dobro, važi, evo papir i olovka, jel biste bili ljubazni da napišete vaša postignuća tokom života? Ljudi obično stanu, šta sam završio od škole, deca i posao. To su 3 neke stvari i to je to. A poenta čitave priče je doživjeti svako vlastito postignuće, makar to bila već legendarna skuvana kafa, da je i to malo postignuće koje zapravo predstavlja određeni, iz njega možemo imati određeno zadovoljstvo. Većina vas može reći, pa dobro, to je bez veze, to je suviše malo, to je kafa skuvana. Pa naravno, nama se postignuća podrazumevaju. Mi reagujemo uvek na loše stvari, a na dobre ne. Tako da svi klijenti koji dođu, ja pre ili kasnije, pitam ih da li su naučili da voze biciklo. Zato što sa 5, 6, 4 godine kad smo naučili, ili koliko već godina, nije važno, kad smo naučili da vozimo biciklo, to je za nivo tog deteta bilo vrhunsko postignuće tada. A mi ćemo sada gledati na to sa nekim, otprilike, nipodaštavanjem ili kao sa nečim podrazumevajućim. Gledajte, ja se izvinjam ako se ponavljam, a ponavljam se i imam razlog zašto se ponavljam, ne zato što nemam šta drugo da kažem, mogu sve da nam oduzmu, osim vlastitog iskustva. Ali smo zato vi i ja, najveći problem vlastitom iskustvu, jer ga mi negde ne poštujemo ga smatrajući, pa to se desilo davno, pa nema veze itd. Dakle, samopouzdanje nikada neće nastati ukoliko ne osvestim šta sam ja sve u životu, ne sad sve, ali da se setim ko sam. Tako nastaje samopouzdanje. Treća tačka, treća faza je između 3. i 6. odnosno 7. godine, i tada će nastati samopoštovanje. Ako imam problema sa poštovanjem drugih, odmah znajte da je problem u samopoštovanju, jer ne može mene niko poštovati ako ja ne poštujem sebe. Šta znači poštovanje, to je sad malo možda šira tema, ali samo poštovanje u psihološkom smislu podrazumeva, dakle, prepoznavanje, potreba, samopouzdanje da ću te potrebe zadovoljiti i poštovanje vlastite potrebe. Znači, četvrta faza počinje sa 7. i završava sa 11. godinom. I tada
će nastati nešto što se zove doslednost. I to je jedina faza gde roditelji nisu glavni. Dakle, sve ovo se dešava od rođenja do 11. godine, a ovo do 7. Paradoks je da prve tri najvažnije faze razvoja psihe se dešavaju kada mi ničim nismo mogli da pomognemo sebi. Da pomognemo poznacima. Nikako nismo mogli da utičemo na sebe. A na te tri faze, odnosno na ta tri rezultata, stoji sve ono kasnije u životu što ćemo da gradimo. Bez obzira koliko godina imali, šta završavali, koliko materijalno bili bogati, sve stoji na ove tri faze. Naravno, može kasnije da se menja ukoliko se osvesti da šta treba promeniti. E sada, tad smo rekli, a i da ponovim, peta faza je ključna, to je faza adolescencije gde nastaje identitet. Ali što mi je važno da se razume, identitet će biti nešto što ćemo svi mi da menjamo i da se njime bavimo do kraja svog života. Ko sam ja? Ovaj identitet počiva na ove četiri stavke. I ako imam problema sa tim ko sam ja i šta ja hoću, imamo problema sa ove gornje četiri. Valja nam se baviti sa ove gornje četiri. Šesta faza, ili faza bliskosti, odlikuje se time što će se identitet oblikovati i učvrstiti lični i profesionalni. Tada ćemo, i ona traje od 21. do 40. godine, tada se stvara lični i profesionalni identitet. Postoje ljudi koji nisu zadovoljni onim što su postigli u privatnom i ljudi koji nisu zadovoljni onim što su postigli u profesionalnom. Identitet se nikada ne razvija uporedo, znači nikada ne ide da se razvija i lični i profesionalni. Prvo se razvija jedan od ta dva, onda drugi. Oni idu na izmenično. Identitet se kasnije, na tom identitetu, ova do 40. godine, ako nemamo ostvarenje, na primer ličnom, gledam da se ostvarim u profesionalnom. I to biva potpuno nesvesno. Nažalost, ima ljudi koji se nisu zadovoljni ni jednim ni drugim i onda je to nešto što iz super ega, odnosno iz ida, pritiska taj ego. To je obično populacija koja traži psihijatrijsku podršku iza 40. godine. Sedma faza podrazumeva samo, dakle, nastavak svega ovoga, gde će se, znači, faza plodotvornosti, gde će se lični i profesionalni identitet ustabiliti i smiriti. Znam ko sam, s tim što je u ovoj fazi plodotvornosti moguće to izbalansirati ponovno. Dakle, ova faza je ključna za onu osmu koja ovo traje do 65. godine, znači od 40. do 65. godine. Ukoliko se tada neke stvari ne dese, u osmoj fazi moguće je doživeti beznađe i to su vam stare osobe koje ništa nemaju iza sebe, šta su, nisu zadovoljni ničim, možda neko od njih bude džvanjkav, nezadovoljan, težak, ili, sa druge strane, integracija, kada se zapravo smiruje, jer imate, to su dve krajnosti, naravno ima puno između toga, ali zato sad i brzo prolazim kroz to, ovo je bila čitava radionica. Kad smo se na toj radionici bavili detaljima, da sećate se, i male adaptacije i sve i svašta. Kako vam ovo zvuči do sada? Ne, ozbiljno pitam, je li ovo u redu, je li jasno? Mislim, je li, ima još nešto što bi mogao da kažem? Aha, dobro. E sad dođe smo do onoga što je suština ovoga što večeras hoću da kažem. Kakve veze sad ovo ima sa... ovako kad se kaže ispadne, sve je određeno, nema šta sad ako si krenuo, tako ti je i gotovo. Međutim, nije. Jer postoji zato proces sazrevanja. Kad nastaje problem? Problem nastaje kad čovjek sam sebi kaže ja ne mogu. E, tad je gotovo. Ili dosta je, ili ne mogu ja se promenim, ili, kako kažem, ono, ne stavljaju se samar na amatoro pljuse, ili šta god. E, kad ja prihvatim da ja kod sebe ne mogu da promenim ništa, tad stvarno ne mogu da promenim i to je tako. Međutim, u razvojnom ciklusu i razvojnom procesu postoje neke faze. Ovaj Erikson je napisao tih osam faza razvoja. Između svake od njih, naročito između pete do osme, postoji nešto što se zovu razvojne krize. Dakle, život ne zna za stajanje u mestu.
život mora da teče. To tečenje života podrazumeva da se periodično javljaju krize. Krize se, po Jeleni Vlajković, dele na akcidentne, odnosno trenutne krize i razvojne krize. Razvojna kriza je nešto što će promeniti okolnosti u kojima se ničim izazvano, znači živim normalno, imam svoju rutinu i tako dalje, odjednom se nešto menja. I to se dešava u ovim godinama, na primer između oko 21. kad se prelazi na šestu fazu razvoja, oko 40. kad se prelazi na sedmu fazu razvoja, onda imate prvu krizu srednjih godina, drugu krizu srednjih godina i onda od 65. dalje se to stabilizuje kod osoba koje se integrišu, kod ovih kod koje je beznađe, ta kriza nastavlja se i dalje, manje ili veće, sve mi smeta, drugi su krivi, krivi je ovaj, krivi je onaj i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve samo ne pogledati u sebe, jer naravno ja sam idealan, ovaj, drugi su svi problematični. Poenta čitave priče je u ravnoteži. Tako da pojam ravnoteža je nešto od čega sve počinje i u šta se sve završava. Jer sve u prirodi teži ravnoteži. Sve želi da bude izbalansirano. Tako i mi svi ljudi želimo da imamo uravnotežen život. Samo problem je u tome što je često to ideal, a mnogo ređe nešto što se mi zaista zalažemo i trudimo da to ostvarimo. Da ispričat ću vam jedan, ja sam pre držao radionice koje su trajale dva dana po 6 sati. I jedna od radionica ticala se između ostalog samo čitava ta dva dana o ravnoteži je bila priča. Imao sam jednu vežbicu u kojoj dam ljudima koji su dolazili, obično su grupe od 8 do 12 ljudi dolazili na te, ne mogu da radim sa većim brojem. I zamolim ih da napišu do čega im je nekako najviše stalo. Pa jedno 80% njih je u tim toj listi imalo mir. Mir, stalo mi je do mira. Dobro. I onda otprilike izaberem nekog, jel se neko javi, jel možemo jednu vežbicu, važi i sad sedimo tako i razgovaramo. Rekao, ako vam je, jel vam stalo do mira? Kaže, jeste, najviše mi je stalo do mira, bez obzira šta se dešava, da budem u miru. Dobro. Da li ste spremni za vaš mir da se borite? Jer ne možeš ga pustiti, za mir se boriš. Da očuvaš svoj mir, da imaš granice jasne, da ne dozvoliš da tvoj mir bilo ko ugrožava. Dakle, da se ne upecaš na udicu koju inače, koje su tu da svuda oko nas. Kaže, da, naravno. Rekao, izvinite, ovo sad što ću reći samo i u svrhu vežbe. I onda počnem da budem vulgaran. Da vidite kako se taj mir za sekundu promeni, kako se odmah krene u odbrambeni stav, rekao, ovo je bilo samo u svrhu vežbe, čisto da osvestite koliko vama nije stalo do mira, nego do vaše, možda sujete, potrebe da se dokažete da ste ispravni ili drugih stvari koje zapravo ugrožavaju vaš vlastiti mir, moj, vaš, svejedno. Ravnoteža je nešto čemu mi težimo, ali koliko se mi zaista borimo za svoju ravnotežu, to zna svako od nas pojedinačno. Jer ravnoteža se čuva. E sad, u razvojnom smislu, ova ravnoteža ima jedan deo koji se zove rutina. Rutina je nešto što život ne podnosi. Rutinsko življenje je moguće, ali onda kvalitet tog života nizak. I mi kad smo promovisali ovde ovu knjigu Memento Mori, ja sam pominjao onaj primer osobe koja je bila obolela od karcinoma jetre, jer meni je taj primjer ovako bio prilično ilustrativan, koliko se ništa ne podrazumeva. Dakle, da skratim priču, u stvari vi koji se sećate i znate, to je osoba koja je rekla da je i pored divnog života koji je imao, jedan od petoro ljudi koji je za tih godinu i po koliko se radio u jedinici za palijativno zbrinjavanje, rekao da je zadovoljan životom. Kad je rekao, kaže, ja sam ostao željen sam vode da se napijem, da ja nisam razumeo da on zapravo ne može da guta zbog karcinoma, zbog metastaze koja je u grlu, nego zato što ja sam mislio nešto 15, a on ne može tad da guta, nego mora na kašičicu da pije vodu. Ovo kažem zbog toga što se nama podrazumeva život. Nama se podrazumeva da možemo u toalet, nama se podrazumeva da možemo da hodamo, da imamo nešto novca u džepu, podrazumevam se. I onda problem nastaje kada bez te rutine ostanemo, kada odjednom
ne znam, slomiš, urastiti nokat, pa kad ne možeš da hodaš normalno, je onda, onda se setiš koliko je dobro hodati, ili, ili tako već, od tih sitnica pa do krupnih stvari. Zato što ova ravnoteža koja se zove rutina, utiče na naša očekivanja od života. Očekivanja od života su uvek nekakva, međutim, postoji i nešto što se zove mogućnost. Znate kako, ja nemam dovoljno dobru reč ili dovoljno dobru priču da objasnim koliko je ova tačka srž nečega oko čega bi valjalo razmišljati za situaciju u kojoj ulazimo u problem. Moja očekivanja i moje mogućnosti. Dakle, očekivanje od mene samog i moje vlastite mogućnosti, moje očekivanje od vas kao publike i mogućnosti publike da razumeju, da zato se trudim da budem što je moguće jednostavniji u čitavoj priči, jer ako bih ja sada ovde izlagao, ne znam, ja pričao nekim jezikom koji se ne razume, onda bi to bilo beskorisno. Dakle, očekivanje i mogućnosti. Što je veća razlika? Što su moje očekivanja veće, a mogućnosti manje? Veće će biti kriza. Kriza, svaka razvojna kriza, svaka životna kriza, ne nastaje ni iz jednog drugog razloga, ali ni iz jednog drugog razloga, nego zbog razlike u očekivanjima u odnosu na mogućnosti. Očekivanja su, mogu biti i zdravorazumska, mogu biti i etička, mogu biti kakva god hoće, ali ako mogućnosti nisu takve, onda će kriza biti veća. I ta tačka je koren čitave priče sazrevanja. Sazrevanje ima zadatak i cilj da nas nauči da su naša očekivanja mogu biti u disproporciji sa mogućnostima. Balansiranjem toga mi izbegavamo krizu. Možemo očekivati sada i u gradu i u porodici šta god hoćemo, ali kolike su zaista mogućnosti? Nekada ćemo svesno izabrati da uđemo u krizu. Primera radi, vidim da ako imam problematičnog sina, vidim da su moje očekivanja bitno drugačije od mogućnosti. Problematičan mi je sin, ne zanima ga škola, druži se sa sumnjivim društvom. Naravno da ću svesno ući u krizu, da bih kroz to stekao sve ono što će sada u ovom nastavku kruga biti. Ali sad ne pričamo o tim krizama koje želimo, koje, znači, zapravo na njih utičemo da bi došli do nekog rezultata, nego onim krizama koje nas nekako uhvate i nekako ne puštaju u životu. Kriza je vremenski period. Vremenski period sama po sebi nema kvalitet, niti je dobra, niti je loša, ali će zato sigurno dovesti do dobrog ili lošeg rezultata. Dakle, unutar krize nalazi se ono što se zove stres. Mi smo pominjali na jednoj od radionica, mislim baš na zadnjoj ili na predzadnjoj, stres model, da li se sećate? Jel se sećate o priči o stresu? Da, ne? Pa nisam. Dobro, ajde sad ću vam da. Znači, priča o stresu je takođe jedna od onih zbog čega mi je jako krivo što nema češće ovakvih stvari. Zato što to bismo stvarno mogli u nekom narednom posebno priču o stresu. Zato što stres je pojam o kojem se mnogo priča, a malo zna. Jer priznaćete da kad se kaže stres, odmah mislimo nešto negativno. Ali naučili nismo da hodamo, nismo se zaljubili, nismo naučili da vozimo kola, nismo završili škole bez stresa. Jer stres prevedeno na srpski jezik je napetost. Dakle, ako je napetost nešto što je štetno, ono može biti štetno, ali u pojedinim okolnostima, kao što je hronični stres, to uopšte nije onaj stres na koji mi mislimo. Hronični stres je stres niskog intenziteta koji dugo traje. 3 do 5 godina pojavit će se somatizacija, štitna žlezda, pankreas, ovo ono, ili prosto problemi s varenjem, moguće i karcinom. Stres nije izazivač karcinoma, on je okidač, zato što stres utiče u prvoj fazi, u fazi šoka, utiče na lučenje kortizola, kortizol obara imunni sistem, u periodu 3 do 5 godina moguće su razne posledice. Prema tome, stres jeste problem ako je hronični ili ako je preplavljujući akutni stres, ali kroz stres se stiče do iskustva. Stiče iskustvo. Jer treća faza stresa je iskustvena. Dakle, kada nešto proživim, ja steknem iskustvo o tome,
Ne uvek, zato što i iskustvo nastaje na specifičan način. Iskustvo se sastoji od dve komponente. Događaj plus osjećanje. Dakle, nije dovoljno da se ja setim da sam ja bio zatvoren godinu i po dana u Sarajevu, da sam radio u Hrvatskoj posle Oluje ili šta ja znam. Da bih zaista imao to iskustvo, ja valja mi zapamtiti osjećanje, jer bez toga kako se osjećam, ja neću steći iskustvo, to ostaje samo događaj u mom životu. Zato imate ljude koji su prilično stari, a vidite po njima da nemaju iskustva, znači i dalje i sa 60 godina i sa koliko godina već reaguju na isti način. Znači nisu stekli iskustvo. Ta treća, ovo je taj model, po Hansu Seliju 1931. godine je on uveo pojam stresnu psihologiju, da vas ne gnjavim time. Prva faza je šoka i tada se luče hormoni, kortizol i adrenalin, prosto telo se sprema, brani se protiv tih izazivača stresa. Druga faza je ova faza i faza otpora. Mi se borimo ili bežimo ili prilagođavamo stresoru ili šta već radimo, a u trećoj fazi stičemo iskustvo. Jer je moguće na najvišem nivou stresa početi, znate ono kada aha efekat, retki su ali ih ima. Znači ono kad skapirate da može nešto drugačije, skroz drugačije, prosto sve padne. Padne pritisak, padne napon i to radimo u psihoterapiji kada se srećemo sa svojim strahovima. Najčešće je, ako je ovo neka ravnoteža, najčešće se ova linija zaustavlja i mi stičemo neko iskustvo. Evo, za toliko steknemo iskustvo kroz neki događaj. Nažalost, postoje i one situacije i oni ljudi koji prođu sve i opet isto se ponašaju kao i prošli, kao i pretprošli put i tako dalje. I postoji ova četvrta mogućnost, to je pozicija gubitka, kada čovek izgubi nekoga i onda mu treba vremena da bi se vratio na neku normalu psihičkog funkcionisanja od ranije. Tako da, ova treća faza se zove iskustvena. Zato ne postoji stres u kojem se ne stiče iskustvo, u kojem može da se stekne iskustvo. Ako ovoga nema, onda se vraćate na ovo. Ako nema iskustva iz nečega što ste prošli, aj ček, sad sam naučio lekciju, sad više to neću tako, nego šta ja znam, a iskustvo je osnovna gradivna supstanca sazrevanja. Svako sazrevanje će dovesti do neke nove ravnoteže. Problem nastaje kada pomislimo da smo mi završili sa razvojem, problem nastaje onda kada smatramo da ništa ne može da se promeni, a može. Problem nastaje onda kada nismo sposobni da vidimo ovako malo, da nastupimo malo studioznije prema samim sebi, da vidimo, čekaj bre, šta sam ja iz ove situacije dobio? Ne postoji situacija iz koje nešto ne možete da dobijete. Prosto ne postoji ta loša situacija iz koje nešto ne možete da dobijete za sebe, ali je samo pitanje u šta gledate, kako gledate i da li, sad više to ne zavisi ni od optimizma, ni od pesimizma, nego od ugla gledanja na događaj. I najtragičniji događaj zapravo imaju u sebi nešto. Pominjali smo Viktora Frankla, nekada na radionicama, verujem da jeste. Viktor Frankl je osnivač logoterapije, jedan genijalac koji je bio zatvoren u Auschwitzu za vreme Drugog svjetskog rata i kojem su sve u Auschwitzu pobili, celu porodicu, sve su pobili. On je od dana do dana imao jedan motiv, da preživi, da doživi sutrašnji dan. I onda je u knjizi Zašto se niste ubili rekao nešto što je možda čudno. Da li znate koji mu je bio najgori dan do tada? Mislim, najgori dan u životu. Imate li predstavu? Kad su oslobodili Auschwitz? Kad su oslobodili? Tada više svo to iskustvo koje je stekao nije bilo funkcionalno. Sad, nema više motiv, čini se možda čudnim, ali Viktor Frankl nije neozbiljan čovjek bio za tako nešto. Tako da, iskustvo je nešto što će nastajati iz tog stresa. Jedina stvar je u tome da li ćemo mi zaista razumevati zašto nam se dešavaju određene stvari i kada ćemo više pogled od tih nekih ljudi oko nas skrenuti i prebaciti na nas same.
jer odgovore nećemo naći u drugim ljudima. Pokušaj promjene drugih ljudi nikada neće dati rezultat. Nikada. Ako ja izmenim sebe, e onda se, to je teorija polja Kurt Lewin 1955. godina, onda se menja nešto u polju, u psihičkom polju. Dakle, promenite odnos prema nekome, bez reči, uticaja, vidjet ćete kako se stvari prilagođavaju. Problem nastaje zbog onog već pomenutog na početku ove priče straha, jer mi se bojimo da drugačije uradimo, smatrajući da sve znamo i da imamo iskustvo, a naročito je problem kada se pominju iskustva drugih ljudi, kako ona i tamo je uradio, a jes baš će meni sada budu bolji itd. itd. Tako da, proces sazrevanja podrazumeva, znači ima rezultat u stabilnosti ega, u formiranju onih granica, zarad samo jednog cilja, a to je što veći kvalitet života. Drugu funkciju nema, jer nema veće stvari od mira i to je najviša stvar koja postoji, nisu ni avioni, ni kamioni, nego mir, bez obzira šta se oko nas dešavalo. Znate kako, mi ne možemo očekivati da ćemo biti zdravi do zadnjeg dana svog života. Možda neko i bude, ja to želim, ali verovatnoće je da ćemo se razboljevati. Ali to i dalje ne znači da ne možemo imati taj psihički mir pod jednim jedinim uslovom, ako integrišemo vlastito iskustvo. Zato je iskustvo kao posljedica procesa sazrevanja jako važno, znači osvješćivati vlastita iskustva. Od najmanjih pa do onih najkrupnijih koji određuju neke životne prekretnice, raskrsnice itd. Tako da zapravo mi dolazimo do nečega što je naredna ravnoteža koja će trajati izvesno vreme da bi onda opet se pokazala po nekom sukobu očekivanja i mogućnosti da imamo još na čemu da sazrevamo, da rastemo, da se razvijamo sve do kraja svog života. Tako da ja sam mislio otprilike ovoliko za večeras. Izvolite. Kažite mi pitanja. Sad u ovom ciklusu ne, vidjet ćemo, Bože zdravlja, ali u ovom ciklusu ne. Imam ja spremnih ovakvih bazičnih radionica dosta, ali sad prvo da vidimo šta ćemo sa Čačkom da radimo, tako da, ako Bog da možda sljedeće godine, ali vidjet ćemo. Pitanje, izvolite. Da li je moguće, kako si iskustvo, ali nisi sasvim siguran da li može nešto bolje, bojiš se da ga promeniš jer može da se desi da bude nešto gore, da poremetiš tu ravnotežu koja je na neki način možda čak i krhka, ali je ravnoteža kakva takva. Da li sme, mislim pojedinac naravno da sme ko je hrabar, ali onaj ko je malo bojažljiv, da li sme da pokuša da promeni to iskustveno stanje koje je na klimavim nogicama? Da li je to zahvalan poduhvat? I da li je potreban poduhvat? Da li je ok menjati iskustvo zbog straha? Da, koje ne zadovoljava baš nešto naročito, ali drži vodu neku. Dobro, strah je emocija koja je korisna sve dok ne postane gospodar. E tada nije korisna. Iskustvo je korisno sve dok može da održava. Jer, gledajte, nikada ne menjamo iskustvo ako nemamo drugo. Ne zato što mi to hoćemo, nego zato što psiha tako radi. Dakle, sticanjem novog iskustva staro se menja. Sa ili bez straha. Dakle, strah kao faktor prestanka sticanja iskustva je jako čest. I mi se onda bavimo strahom, ne protiv straha, nego razumevanjem straha, opet jačanjem našeg ja. Podrška je jako potrebna. Kada čovjek nema samo podrške, treba mu sredinska podrška da se suoči sa svojim strahom. Ne govorimo sada o paničnim napadima i anksioznosti, govorimo o normalnim životnim situacijama kada se čovjek boji prosto da krene u neki posao, na primjer, zato što nije siguran da će ostvariti to i to. Prva stvar je život u sada i ovde. Problem sa našim umom je između ostalog u tome što naš um želi da vidi i finalno rešenje, iako je to potpuno pogrešno i nemoguće da vidi finalno rešenje, ali želi da bude siguran po znacima navoda da će tako nešto da se desi.
opet dolazimo do onoga što smo malo pre ove govorili, strah od promene, u čijoj osnovi je strah od nepoznatog, ili ti, srpski rečeno, strah od smrti. Dakle, poenta čitave priče je u tome da se suočavanjem sa tim strahom izlazi iz komforne zone, tako se razvijamo, ali nismo svi sposobni da izlazimo iz toga uvek. Postoje faktori koje treba razumeti, zbog čega, mislim, u specifičnom slučaju, za specifičnu osobu ili za specifični moment koji ne dozvoljavaju prosto taj pokret dalje. Ali zato sve ima svoje vreme. Sve ima svoje vreme. Tako da, strah nije samo protivnik kada prerasta, nije samo protivnik iskustva u ovom vašem pitanju, ono je zapravo ograničavajući faktor našeg rasta. Jer bolje je meni ovde nego da ja ovako i onako, i onda problem nastane kada ja napunim već koliko godina i kada ništa ne mogu da promenim, što tada nisam uradio to i to. Zato se u našem narodu i kaže, kad bih ponovo znao bih kako bi. To nije tačno, jer isto bi ovaj strah bio taj ograničavajući faktor koji zapravo testira čoveka koliko možeš. Znači, gde je ta granica kada je sukobljavanje strahu autodestruktivno, jer narkomani, oni se ne boje, znači, generalno rečeno, oni ne razmišlja o strahu, mislim, ne razmišlja, strah se ne razmišlja, strah se osjeća, dakle, a zna da može da izgubi život. Dakle, to su neke stvari koje su individualne i zavise od situacije do situacije. Ja imam klijenta takođe u Novom Pazaru koji je zavisnik u kocki, alkoholu i seksu. Samo. Da, vrlo ozbiljna situacija, 38 godina, porodica, vrlo, vrlo teška situacija. Znate li šta je uradio? Uradio je ono što je jedna od prvih lekcija u Dreiserovoj, gde se leče zavisnici, jedna od možda prvih stvari, ne znam baš da li je prva, ali svakako se kaže, da postoji mogućnost zamene. E sad, u zadnjih dve seanse, znači 15 dana, ne kocka, nije ušao ni jednom u kladionicu, nije pio, jeste jednom se napio, ali ok, popio 6-7 piva, njega brzo hvata, i nije imao kontakte sa tom svojom partnerkom van braka. Ali je tri puta šmrko kokain. Mora pravi neku štetu. Zamenska stvar, jer to radi psiha, menja. Znači, oslobodiš se jednog, ideš na drugog. Tog se oslobodiš, ideš na trećeg. Četvrto, peto, sve iz onog ida, potreba za čime veći. Nemojte misliti da je ovo priča samo mog klijenta iz Novog Pazara. Ovo je na neki način priča svih nas koji menjamo stvari, pa... ali negde se stvara ta vrsta zavisnosti, bez obzira na iskustvo. U nesvesnom. Potpuno nesvesnom. Mislim, u nesvesnom, kako da dođemo do toga da se to izmeni? Da li je to tu? E, to je proces. To je proces, ja odmah da vam kažem. Znači, ima klijenata koji nisu spremni za psihoterapiju. Klijent koji dođe na psihoterapiju i misli da psihoterapeut će da rešava stvari, jedna od stvari koje sam vam pomenuo, ja obavezno svim klijentima kažem, svešica i zapisivanje prijatnosti. Jel vi mislite da ću ja da stojim pored klijenta da vidim da će da piše? Ne piše ništa, pa čekajte, ako ne osvestiš prijatnosti, pa čime ćeš da hraniš ego? Čime hraniš svoje ja? Pri tome ne pričamo o egu kao egomanijaku ili narcisoidno poremećenoj osobi ili ne, o stabilnom egu. Ego se hrani kao i sve druge, to smo pričali. Dakle, kako doći do tog nesvesnog? Kroz proces koji podrazumeva malo rada na svom ja, odnosno na onim granicama. Mi u nesvesno ne možemo proniknuti, to ne znam da li sam vam pominjao, ali ima jedna knjiga koja se zove Tibetanska knjiga mrtvih i ona je meni značajna zato što je Carl Gustav Jung pisao psihološki komentar. I on je tamo rekao, kaže, obaveza svakog zdravog čoveka je da čuva vrata nesvesnog. Jer je odatle kada probije sadržaj, onda odnosno u psihozu. I to se dešava. Ja imam klijenta iz Kosovske Mitrovice koji dolazi u Kraljevo, kome su nešto sipali u marihuanu i on je otišao nešto što je psihijatar označio kao F23, odnosno temporarna psihoza, privremena psihoza. Pa da čujete šta je u njegovom nesvesnom. Dakle, sve ono što ste imali prilike, dobro, ne znam, vi ovde, bilo je fino, ali ono što sam gledao, šta se dešavalo po ratištima, pa još tri put gore. Jer u našem nesvesnom svih nas stanuje mnogo toga.
Dakle, teško je dopreti do nesvesnog u tom smislu, ali procesom laganim se nešto tu sređuje, stabilizuje, to je ta psihoterapija o kojoj se priča. Izvolite. Ja sam slučajno sad došao novu radionicu, bio sam nešto, imali smo probu jednu, pa me baš sad ste me zainteresovali sa vašim primjerom, imali pomoć i to vašem prijatelju, s obzirom da stalo kompenzuje... A nije mi je prijatelj. Pa šta ne? Klijent. A nisam čuo, ja sam mislio... Klijent. A klijent, a dobro, izvinite, stvarno. Ništa. Sad je baš neprijatno, ja sam mislio da ste prijatelji. Pa, pošto znam ja dosta takvih sličnih primjera, ne baš toliko loš primjer kao vaš klijent što ima, pa da li on može nekako da se skine sa svega toga? Nema šta, ne možete da uradite, samo su bitni motivi i da li znate šta radite. Jer gledajte, iz ovog dela psihe dolazi večita potreba za tom vrstom zadovoljstva. Okay. Iz ovog gornjeg dela psihe dolazi kritizerstvo, ne valjaš, nisi dobar u nekim drugim situacijama. Ako je toj osobi, na primjer otac ili majka, bio ugrožavajući, postoji šansa da se on čitav život iz ove pozicije sveti ocu u ovoj poziciji gde strada je. Kako mislite se sveti? Pa, prosto. Odavde u Kruševcu imam klijenta koji se kroz svoj odnos prema nekim supstancama zapravo sveti ocu. Jer on pod dejstvom te supstance može svašta što će naštetiti njegovom ocu. Pa da, on samim tim čini loše sebi. To je racionalno, ali racionalno je već poništeno iz ove dve sile. Ovo su dve strašne sile. Racionalno, već tu slab, ništa ne znači. On zna sve i on kaže, svi ovi o kojima pričam, da nispada se samo bavim zavisnicima u životu, njih je... Koji se kaže da on na svoj, kažem, muci, hoće sebi da naudi kako bi i njemu naudio. Svakako, svakako. To vam je isto kao sekundarna dobit od bolesti. Nije isto, slično je. Kad čovek koji je bolestan ima dobit jer dobija veću pažnju. To se čini patološkim, ali to je stvar sa svima nama, naročito nama dešacima kad se prehladimo. To umiremo, znači, zato što onda dobijaš pažnju. Da. Samo još jedan primjer i to je to. Mislim, ja sam student i tako dalje. Sad imam jednog prijatelja koji je programer, matematičar i tako dalje, u prvim naukama, i on sad je ubeđen da je provalio sistem kako da može da pobedi kladionicu, kockarnicu. I onda on stalno razvija neke teorije da je to moguće matematičkim putem, da jednostavno on bude taj i nikako da mu pođe za rukom. I baš mi je interesantno sad kako ćete vi da date odgovor na sve to, zašto on to radi i... Ima psihologa... Ali to je nemoguće, mislim. Naravno da je nemoguće, ali ima psihologa koji su se bavili pojmom moći. Izvinite što spretim, postoji dosta tih naučno-fantastičnih filmova i tako dalje, gde je to oni, mislim dobro, to je film naravno, ali nemoguće u realnosti. Vjerojatno se on dosta, ajde da budem, da kažem, naložio na sve to, da je to moguće, ali... Sreće pa je gledao te filmove da nije gledao Rain Man, jer onda bi morao da postane autističan da bi vidio koje će karte da ide. Da. Dakle, o čemu se radi? Karen Horney i Jean-Paul Sartre su se bavili teorijama moći. Kako čovek zapravo želi u svom životu da bude moćan. I svi težimo. Da, svi težimo nekoj vrsti moći u sredini u kojoj se nalazimo. To je jedna teorija koja može da postoji. I dakle, ako ja želim da budem moćan, negde nisam bio, negde u svojoj prošlosti me nisu videli na adekvatan način, pa ja sad želim da budem taj. Da, i onda se bavimo u psihoterapiji tom relacijom opet sa roditeljima, odnosno sa tim malo labavljenjem tog odnosa koji zapravo postaje vrlo ugrožavajući za čoveka, samog čoveka. Malo dobro? Još samo jedna stvar za kraj. Jolte. Kako... Pa izvinite samo. Niš ništa, samo, ajde. Kako biste opisali onu čuvenu izreku šta živimo kao da će 100 godina biti mir, a spremamo se kao da će sutra biti rat. Eh, Josipe, Josip Broz, dobro skroz. Znate kako, čitava priča sa tim, živimo kao da će 100 godina, spremamo se kao da će 100 godina, kao da će sutra biti rat, zapravo jeste priča o životu. Jer ako ćemo pošteno
zašto svaki trenutak svog života ne bi opredeljivali za to da budemo u miru i da budemo radosni? Jer možda već u sledećem trenutku ne budemo. A, to mi ste govorili. Je, je. I ono što mi je, ja sam ovu zadnju knjigu nazvao Memento Mori ili Seti se da si smrtan, baš zbog toga. Da. Izvolite. Pa, ja sam to da pitam samo još, šta je bilo sa ovim roditeljima ovog momka iz Novog Pazara? Sad u sredu trebaju da dođu. Ali koja je vaša ideja da im dovedete do cilja koji ćete vi biti zadovoljni njihovim rezultatom koji su postigli? Da, da, razumijem vas šta kažete, samo da ja sam zadovoljan kad su oni zadovoljni. Dakle, to je dovoljno? Da, ja sam zadovoljan kad su oni zadovoljni, dakle, o čemu se radi? Dakle, izvijam se samo pitanjem, da. Očekivanja mogućnosti. Jest. Dakle, uopšte ne gledajte kako ih vi vidite, koje su njihove mogućnosti, nego šta oni očekuju, to je to. Očekivanja u ovom slučaju imamo u konkretnom slučaju, da ne idemo sad na opšte, nego vrlo konkretno za ovo dvoje. Imamo odnos koji je čest u našim porodicama. Preliberalan otac i preoštra majka. To vam je dovoljno za krajnosti. To vam je dovoljno za krajnosti. Te krajnosti se utiskuju u dete. Tako da njegove krajnosti postaju strašno velike. A to vam je kao kad bi kroz život hodali ovako. Znači, prevelike krajnosti, ne možete to da nosite. Dakle, ako njih dvoje se pozabave malo sobom, dakle, da majka vidi iz kog razloga ona na taj način pritiska, iako je njoj jasno da pritiska, ona žena je pola vremena pričala, ja jeste da njemu kažem to, ali ja njemu kažem iz tog i tog razloga. Svesna je da ona preteruje. Kao što i otac svestan, jeste, kaže, ja stvarno njega, ja njemu ovo. On čovjek nikad, ja pitam, jel mora on za nešto da se potrudi u životu? Je otišao nekad da kupi hleb i mleko? I tako dalje, i tako dalje. Znači, neke bazične stvari koje su preterana krajnost. U takvoj preteranoj krajnosti jedinac veoma dobro stojeći. Primera radi, tata mu je rekao, položiš li jedan ispit na fakultetu, kupit ću ti Audiju. Kako crno zdravlje, o čemu pričamo mi? Tako da, ovo je specifičan primer. Ne bih ja išao generalno nešto jer ne znam. Ja znam za ovaj specifični primer. Ne, meni je bilo interesantno da pitam psihoanalitičara, čovjek koji se bavi vašim poslom, vi, konkretno. Kada je zadovoljan svojim rezultatom? Kada je klijent zadovoljan. Samo kad je klijent zadovoljan. Da li on pokušava da ga, kao uslovno rečeno, kao trener, digne na više nivo? Ne, ja se gadim life coacheva i svih tih gluposti, ja sam čovjek koji se bavi psihologijom zasnovanoj na nauci, a to je da čovjek poznaje sebe, a da psiholog poznaje psihičke procese. Samo klijent može da menja određene stvari kada sazna, kada shvati, kada prepozna, odnosno šta je zadatak psihoterapije, podizanje svesnosti, kada vidi, aha, taj deo, taj moment, relaksira i tu. Znači, to nije psihosavetodavni rad, zato mi je sad, mislim, malo teže da objašnjavam šta je psihoterapija. Mada mogli smo i to da organizujemo jednu ovakvu psihoterapiju ovde, sednemo jedno preko puta drugog, pa prosto da vidite. To jeste razgovor. Se, roditelj ste. Da. Iz perspektive roditelja, iz pozicije roditelja govorim, da je nama roditeljima, barem meni, jako teško da budem psihoanalitičar, a celo života pokušavam da budem life coach svojim deci. Možda to grešim. Pa grešite zbog toga što deca moraju da steknu vlastito iskustvo, ne mogu da koriste vaše. Ne, apsolutno. Nego, svi roditelji pokušavamo da decu vaspitavamo. Ne da se samo vaspitavaju, nego da ih mi vaspitavamo. Kako vaspitavate decu? Duže bi trebalo da su svi predavali. Ne, evo, samo mi kažete, pa. U svojim primjer. Kako vaspitavate decu? Najviše primjerom svojim. Jel? E pa ja to radim, ja hoću da ovo dvoje ljudi dođu da bi svoje primere, da bi se njima pozabavili, jer onda bez reči, jer mi ne vaspitavamo decu tako što kažem, e sine, sedi preko puta ti tata kaže. Jer ja mogu da pričam, ali tako se ne stiče iskustvo. Ali ja svojim primerom ću se utiskivati u dete. Ako su ovi primeri u ovom specifičnom slučaju toliko dijametralno suprotni i to u krajnostima, onda ti primeri se utiskuju u dete i stvaraju konfuziju u detetu. Ja se bavim onim da ovi ljudi vide da usaglase prvo svoje kriterijume
pa onda da kao takvi nastupi. I to je proces, neizvestan proces. Predavanje mi se izuzetno dopalo, da se razumemo, mislim, to je osnovni postulat ovoga što ja hoću da kažem, i, ali me je izbudilo. Dobro, okej. Okay. Super, okay. Odlično. Ček samo sekundu. Znači, ja sam psihoterapeut. Dakle, ovaj, u psihoterapiji imate određene principe. Nešto postoji i u vama, pa znači neka vaša unutrašnja dilema, pa je sad sva ova pitanja su došla. Zadatak ovog predavanja je bazična psihologija, ne psihoterapija. Ja sam pominjao ovo primere u kontekstu sazrevanja, bez želje da ulazim u psihoterapijski proces, jer je svaka osoba za sebe i svaka psihoterapija za sebe. Mogli bi posle možda da popričamo u vezi sa vašim konkretnim slučajima, jer očigledno vas tu nešto žulja. Dakle, samo sam to hteo da prebacim, dakle, bez ideje da sad psihoterapijski se objašnjava po jednom primeru svaki, ne može. Izvolite. Ja sam htela samo vaše mišljenje u vezi sa tehnikama disanja kod prevazilaženja stresa. Dobro, ako može kratko. Da. Telo i psiha su povezane. Dakle, tehnike disanja će pomoći. Kako i zašto? Zbog toga što kortizol, posebno kortizol, izlazi u krv, pravilnijim disanjem taj kortizol će brže sagoreti i mi ćemo se brže vratiti u ono stanje ravnoteže. Međutim, ne može samo disanje, mislim, ono će nam pomagati, ali postoji onaj moment koji ne znam da li smo pominjali u tom modelu, ako je ova faza šoka i u njoj se luči kortizol, osvešćivanjem prošlih iskustava, znači sticanjem ovih iskustava, vi pomažete sebi da razvijate toleranciju, odnosno habituaciju, kako se zove, na stres. I to rade bez tehnike disanja, policajci vežbanjem u opasnim situacijama, da u realnoj situaciji imaju manjak kortizola, a više testosterona. Odnosno da se hormoni izbalansiraju na taj način, da se postane rezistentan na stres. To je poenta. Nije poenta večito disati, a ostavljati aktivnosti stresora koji će nas stalno izbacivati. Pomaže, da, ali je mnogo važnije baviti se ovim stvarima, dakle, integrisati vlastito iskustvo. Pretpostavljam da niste mislili na nikakvu vrstu meditacije ili ne, tako nešto? Ne, obično, znači, disanje 2-4, 2-4, znači, ili koja god već, pranajama, ali jednostavnije. E, tako, hvala vam. Molim. Imate neke svoje knjige koje bi mogle da se kupe? Aha, pa dobro ima, ali... Evo, kod Jelene, pa, će biti sledećih petka ću doneti. Može. Pa ćete kod nje. Već me sad ište petka predavanje, ja? Ne, samo ću doneti pa vi svratite kod nje, ali uveče, molim se. Ako nije problem. Ne, dobro, ja ću da se dogovorim sa njom. Ili mogu da vam pošaljem poštu, nije problem to. Daćete mi samo adresu, posle ću vam poštu. Da vas obavestim da, zahvaljujući našem dragom prijatelju Slaviši Pogukoviću, svih pet predavanja i svih pet radionica je zabeleženo i da se nalaze na stranici Kulturno dešavanje Kruševac. Tako da oni koji nisu bili od početka sa nama, dakle od prve radionice, mogu da uključe na YouTube-u radionice Struktura psihe, da pogledaju. To bih toplo preporučila Branku, zato što je ovo jedina na kojoj je prisustvovao, pa da čisto polako uđe u celu priču. Hoće se da zna odmah. Jeste, ne može se i odmah. I ja se vama zahvaljujem što ste bili ovdje, zahvaljujem se. Čekaj, da mi još pitaju, stani malo, da mi još pitaju. Samo još minut, ali nije problem, samo da vas pitam, vjerojatno žurite, tako da. Ne žurim, ne. Pa dobro, baš mi je interesant, ima dosta interesantnih primjera ste naveli, to me najviše interesuje primjer kao što je Branko se zove, tako. Za ovog momka, on je jedinac, ali tako, mislim ja, ali tako? Da. Pa mislim, ajde sad, mislim, ja koliko vidim ovdje sam najmlađi, imam 21 godinu, ali vidio sam u startu jedan problem, pošto rekli ste da su oni imućni, da imaju i tako dalje. Vjerovatno su, mislim, očigledno to je najveća greška roditelja, što su mu sve u životu pružili, a nisu mu omogućili da se sam pomuči da nešto, ajde da kažem, on sam stvori. Jer, mislim, ne li Bože, ali jednog dana kad njegovih roditelja ne bude bilo, on će da ostane sam i onda će vjerojatno da se zapita Drž se onoga što je sada i ovde, a inače u Starom Zavetu lepo piše. Pa da, okej, nego malo daleko ja razmišljam. Je, pa nemoj. A ne, okej, nego ja sam kažem za njegov primer, ne znam što ja toliko daleko živim. Gledajte, put do pakla popločen dobrim namerama, je li tako? Kako se kaže, put do pakla popločen dobrim namerama. Dobro, slažem se.
E, tako da, malo naše te dobre namere, gledamo malo da to prizemimo, da vidimo se, malo bavimo nekom realnošću spoljašnjom i unutrašnjom, tako da, eto, to je to. Hvala vam puno što ste bili, hvala ti puno na organizaciji, hvala Kulturnom centru, hvala Branko, hvala puno, sad u sobu ješ. Pa se, ako Bog da vidimo neki drugi. Hvala vam. Hvala. Чао, Пика.